crvena dama sastojci kore, 4 jajeta 150 g belog brašna 50 g šećera 50 g crne čokolade, 100 ml ulja 1 čaša vode 150 g indijskog oraha, 1 kesica praška za pecivo 1 vanil šećer fili 1, 300 g višanja 100 ml soka od višanja 2 kašike gustina 3 kašike šećera 125 g posnog margarina 4 kašike biljne slatke pavlake fil 2. 200 g crne čokolade, 100 ml soka od višanja, 125 g posnog margarina, 2 kašike biljne slatke pavlake još, 500 ml biljne slatke pavlake, 50 g crne čokolade priprema kore, umutimo jaja sa šećerom. Dodamo prašak za pecivo, vanil šećer, ulje i vodu. Dobro umutimo pa dodamo i brašno. Isetkamo orahe i čokoladu pa dodamo. Podmažemo pleh pa ispečemo koru. Proverimo čačkalicom. Kada je gotova podelimo je na pola. Ali kada se skroz ohladi jer je jako lomljiva dok je topla. Fil 1. Umutimo šećer i gustinu soku. Stavimo na ringlu pa dodamo i višnje. Kuvamo dok se ne zgusne. 1-5-6 minuta nakon što proključa ali u stalno mešanje. Ostavimo da se ohladi. Dodamo iseckani margarin i dobro umutimo. Na kraju dodamo umućenu slatku pavlaku i sjedinimo. Fil 2. Stavimo mleko i izlomljenu čokoladu na ringlu i mešamo dok se lepo ne otopi i ne ujednači masa. Ostavimo da se ohladi. Kada se ohladi dodamo margarin i umućenu pavlaku pa dobro sjedinimo. Filovanje. Stavimo prvu koru pa sav fil sa višnjama, pa preko ceo čokoladni fil, pa drugu koru. Ostavimo da se prohladi pa ukrasimo preostalom slatkom pavlakom i čokoladom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.